skoro sam čuo jedan citat, ne može da mi izađe iz glave. Kaže, jednog dana, ili dan jedan, da ponovim, jednog dana, ili dan jedan, koliko ćete sebi govoriti, jednog dana će krenuti da treniram. Neka bude dan jedan. Došli mi u novi video. Kupio sam novu biciklu. Kupio sam je pre nekih nedelju dana, danas je stigla i danas sam odlučio da je testiram. Ova bicikla je MTB, što je kao planinska i trebalo bi da ide po offroad terenima. Ja sam mislio da je dobra ideja da prvo gde ću da je vozim jeste offroad, a to je put za planinu. Vrh planine deli ovo. E sada, pogledajte vi ovo. E, skroz na prvo. I sad sam šlajfla, čekajte, ovako. Drug, a bolje na prvu, lakše. Ovako će da bude ceo put do gore, kad se vraćam nazad bit će lakše. Idem sporo, ali idem na obe prve brzine. Opa. Yes! Napokon! Stigao sam do nekle, vidim planinu. Evo što su šišarke ovde. Repetitor! 7,4... Me neko zez. 7,4 km. Onaj uspon od samog ovog mesta je bio težak. A ići ću ako ne uspem ništa. Šta bre ako ne uspem? Jednog dana ili dan jedan? Ovo je dan jedan. Opet ćemo se na vrh. Opet ja u množini. Ja i moja bicikla. Gledajte kako ide. Dobro je stvarno, gledajte, opa. Baš je za offroad. Evo ga pogled. Da snijem to. Možda mogu da pijem po vodu malo. Au, ali mi diže zadnji točak. Blue. Juh. Ja se zanježio. Pogledajte vi ovaj pogled. Lele. Na kameri se možda i ne vidi. Oh, wow. Ja. Moram da nastavim. U glavi samo jedno. Jednog dana. Ili dan jedan. E, to čep mi je pao. E, ljudi, ovo ne je moguće. Pogledajte vi ovo. Pogledajte tu mokro, ovde. Pogledajte kako ima vode. Meni je ispao čep, ja da se sagnem duže čep, voda mi se sipa. A u trenutku kad nemam ni malo vode. No, ja kao da sam otišao u Grčku, gledajte ovo, šta je ovo. Ne mogu da verujem da nikad ovde nisam bio. A ovo je samo ono 8 km iznad moje glave. Samo 8 km. Sada sam nešto provalio. Vidite tamo. Uglavnom tu negde. Ne mogu da pokažem. Na kameri se ne vidi. Znate onaj video? 20 km. Kad mi je pao lanac. Kad sam pokazivao kao tamo je selo ovo. Ovde je planina. E, pa ja sam bio tamo. Tamo sam stojao. Au. Dok pravim pauzu, hteo sam da vam objasnim cilj serijala jednog dana ili dan jedan. Ovo je verovatno čak i prva epizoda ovog serijala. Cilj tog serijala je da gurnem sebe do svog maksimuma i da radim nešto što nikada nisam ili mi nije palo na pamet.
kao ovo. Zato neću da odustanem ovde, idemo do vrha, do repetitora. Iako nemam vodu. Definitivno sam se loše spremio za prvu epizodu. Kao što ste već vjerojatno videli u intru, zvuk je od Darija Kesegija, sa njegovog TikToka. Tako da kredit se dajem njemu. Biće vam link u opisu od njegovog TikToka, tako da ga zapratite. I subscribeujte se na njega, pošto sam, mislim, samo kao naslov ovog serijala sam iskoristio od njega. Tako da znate, da ne bi došlo do bilo kakve zabune. Ja mislim da će ovo da bude najgore epizod u ovom serijalu. Pod najgora mislim najteže. Ljudi, malo pre zec skočio pored mene. Ovo, sada, što sam uradio. I samo početak. I ja opet. Eno ga repetitor, vidi se. Au, ali gledajte, gde je to ta? Ko će do tamo? Lele. O, gde si, brat moj? Brate, stani, alo. O, vas ima još ljudi. A nemojte da mu udarite, kupio snow biciklu, please. A ja sad kao pričam glasno da vi pobegnete, znate. Šta je, bravo? Balkanski misteri. Au. A ova kola ovde stoji, ko znam kad. Ne znam je što je. Tu da pitam, gde je sada? Sada ne mogu ni logikom da pretpostavim. Mada možda ipak ovamo gde sam krenuo. Ne znam. Čak više ni tata i deda nisu znali da mi kažu. I tu je došao neki drugi. Jedan čovek se javio na telefon. Mislim javio, dali su mu i on mi objasnio da treba skrenem ovde. I još 4,5 km ima do releja. Ja, duša ima da mi izađe, a vodu nema. Znači ja, manje od pola puta ja vodu nemam. I rekao mi je da kad idem ovde sad došto cepam nekoliko kilometra, da onda izađem na neki kamionski put, pa desno. Mislim kao ugažen od kamiona. A baterija na telefonu mi je već na 21%. Tako da ne znam ono da li ću imati za još jedan poziv. 21. Ja sam mislio to je lako kao tu malo. Nažalost možda ću morati da se vratim. Evo sad ću da se vratim. Ćao. Čuli ste? Ovo bi sad značilo da mi je propala cela ideja. Ovo bi značilo da mi je sve propalo. I šta je sad da radim? Ja ću sve diskove da istrošim. Gledajte koliko je dobro. Juh! A što ja kočim kao da ima neka s druge strane. A dobro, možda nema, ali brate će odem u trnjar neki. Će me vuče deda s traktor. Šlep. Opo. Kad sad nisam pao. Tako me je povuklo. A kamenje bi samo lupao moj čelični ran. Pogledajte.
Evo je, ta bicikla. Dobro, hladni su se, nastavljam. O, joj! Ali, najbitnije, jednog dana ili dan jedan. Jeste, možda nisam uspo do kraja, ali... Evo ga i drugi. Evo ga i ovi. Objekat je pod video nadzorom. Ja ne mogu da verujem koliko sam se ja zeznuo. Ja sam teo da se slikam. Ne može nikako da vidite. Nikako. Ali iPhone toranje, boga mi viso. Gdje mi je koš ovde? Promenio sam majicu i šort. Ovde nema ni put, trava, ali ne može ni... Ni od jednog se ne vidi ništa mnogo loše. To je to. Brzo nazad. Dobro je, sad će da se ohlada ovde. Vidite vi gde sam ja bio, ja sam se odande spustio. A evo ovde. Ali nema pogled. Jukoki kamen. Stena. Malo se vidi. Znate koliko ovo nije pametno sad. Lele. Kamen. Lele. Lala mi. Ja mislim da gume potrošene. Ne, može, mislim ja mnogo dobro koču, jel gledajte teren. Ja ću da koči. Polako, polako. Moram se pomerim s ove, od ove leve strane, da ne skletim. Lele. Dobro, ovde nema toliko kamenja. Bolje malo. Eno neka grana na putu. A bolje mi da prođem preko ova. Dobro je. Već pada mrak.
Ne mogu da verujem. Nova bicikla guma otišla. Dolazi deda, šlep, traktor. Jao!